Poštovani prijatelji, dobro veče. Emisija 25 minuta na YouTube kanalu Srbin Info. Ovu emisiju posvećujemo u celosti jednom važnom pitanju, a to je pokušaj poreske uprave u Srbiji da na jedan specifičan način oporezuje freelancere, dakle slobodna zanimanja, i posebno u okviru ovog pitanja bavit ćemo se statusom YouTube, dakle na internetu glasila. Prvo moramo da navedemo da se u svim državama na svetu plaća porez i da uglavnom se plaća. Postoje poreski rajevi, neke egzotične destinacije, ali porezi se plaćaju. Prema tome, prirodno je da se i u Srbiji postoje naplata poreza. Uostalom, to je važna stavka u egzistenciji svake zemlje. Iz poreza se ne samo finansira budžet, već i daju posebne subvencije za strateške oblasti u zemlji, socijalna davanja i mnoge druge izdatke. Sa druge strane, preveliki porezi čine pritisak na sektore na koje se vrše. Svaka ozbiljna država, naročito ona koja ima i ove socijalnih mera, dakle, koja je u vlasništvu većine svojih građana, i zato je demokratija najmanje neidealno političko rešenje, jer vlada većina, a većina bira nešto što odgovara većini. Ona bi trebalo da bude, naravno, na jedan način i obezbeđena demokratija da manjinu ne pritiska, posebno ako su u pitanju nacionalne, verske i neke druge kategorije. Ali u ekonomsko-socijalnom smislu, ako je većini, naročito ubedljivoj većini, odgovarajući način oporezovanja, to bi značilo da oni koji su previše bogati, a oni su uvek manjina, imaju progresivni način oporezivanja. To znači da ne postoji linearan porez, ne znam, od 15-20% na nešto, već oni koji zarađuju u nekoj oblasti najviše, da porez raste prema visini dobitka. I sada, kada bi se primakli situacije u Srbiji, vidjet ćemo da te mere daleko od toga da su u tom pravcu. Naime, u Srbiji postoji PDV, a pored toga postoje izdvajanja za penziono, za PIO, penziono i osiguranje, čija izdvajanja, dakle, PDV je uglavnom oko 20%, a PIO je oko 25% naše bruto zarade, čemu treba dodati 10% za zdravstveno i socijalno osiguranje. Kada se sve to sabere, naša osnovna plata je opterećena. Ovi izdaci variraju i prema određenim kategorijama, ali nizbu i za ne toliko da bi oni koji su veoma bogati i čiji prihodi su izuzetni imali progresiju poreza. Naprotiv, ovi porezi su, sem retkih izuzetaka, gotovo linearni prema populaciji zemlje, što negira elementarni faktor socijalne pravde, gde bi oni koji su izuzetno bogati i čiji prihodi enormno rastu, bili adekvatno oporezovani. Ako je neko siromašan pa ima visoku stopu poreza, dobitak za zemlju nije veliki, ali za tog čoveka je gubitak mali. Ako je neko izuzetno bogat, a stopa poreza je ista kao i za siromašne, onda to za njega nije preveliki gubitak, a za zemlju je dobitak, ali ne onoliki koliki bi mogao biti ukoliko bi, što bi bilo pravedno, i visina poreza za veoma bogate i za dodatne prihode, ekstra prihode i profite raso. S tog aspekta mi nismo posebno pravedno društvo. Socijalne mere koje postoje oslobađaju ili češće daju određene subvencije siromašnijim slojevima stanovništva, ali nizbliza ne u onoj meri u kojoj bi to bilo
u skladu sa postojećim instrumentima koje postoje u rukama države. Međutim, ono što posebno zabrinjava nisu propisi o kojima se može diskutovati i koji daleko od toga da su pravedni, ali ipak daju neki okvir za funkcionisanje države. Najveći problem u zemlji jeste nefunkcionisanje propisanih mera. Pa tako saznajemo, najčešće sa zakašnjenjem, da tajkuni i politički uticajne osobe ne samo da ne plaćaju čitav porez, već ponekad ne plaćaju gotovo ništa. A za uzvrat političarima, dakle vodećim ličnostima, daju subvencije, dobrovoljne priloge, mita, možete nazvati to kako hoćete, ali da ne pogrešite, jer manje više šta god od ovoga da navedete, to bi bila istina. Zato je Srbija daleko od pravednog društva danas i poslednjih godina, da ne idemo dalje. A sa druge strane, mediji koji su jedan filter za poražavajuće događaje u društvu ili one retke koje treba afirmisati, ne vrše svoju funkciju. One su u skladu sa interesima moćnika koji raspolažu tim medijima. A na teritoriji Srbije nema više gotovo televizija koje ili nisu pod kontrolom vladajućih struktura, ili još gore, krije se vlast stranog, nama nenaklonjenog geopolitičkog faktora. Kada spominjemo strance, poznato je i već je pošalica da Rusija godinama pokušava, ali ne uspeva, a i preterano se i ne trudi, ali opet tu i tamo malo ažurnije pokušava da dobije makar jednu televiziju u kojoj bi se mogle prikazivati neke afirmativne stvari za Rusiju i neke ideje kao što je status naše južne pokrajine ili Republike Srpske ili neka nama pitanja koja nam se preklapaju sa Rusijom, ali sa druge strane, ako Rusija nema ni jedan medij u Srbiji, ništa zato one sile koje su nam posebno nenaklonjene, manje više kontrolišu ili čak imaju u svom vlasništvu gotovo sve ostale medije. I to je jedna poražavajuća slika u kojoj se zapravo spajaju mnogi naši problemi. Amerika i NATO, Evropska unija, Britanija naturaju i podržavaju marionetske režime kojima se žmuri ako trebaju da predaju naše teritorije, Kosovo i Metohiju, da se i ostala državna pitanja, a sa druge strane da se ovde deponuju izbeglice, uvaljuju vakcine, uvode policijski časovi, uvode autoritarni sistemi kojima se daju povelje za demokratiju. Jer ko je više priznanja dobio u Srbiji od atlantističkih centara moći za autoritarizam, uništenje domaće privrede kao domaće marionete ili ekonomisti poput Dinkića, Cvetkovića i ostalih koji treba da imaju telohranitelje da ih narod ne bi linčovao, ali narod ih ne može sresti. Oni su obezbeđeni i zaštićeni. A o narodu ne brine niko. I vratimo se sada na ovo teško pitanje. Ako određena zanimanja, koja su slobodna zanimanja, dakle, uglavnom tercijalni i kvartalni sektor. Tercijalni sektor, to su oblasti usluga. I mi ne možemo pojedinci imati industriju, ne možemo imati svoje fabrike, ne možemo imati, dakle, čak retko da možemo biti preduzetnici. To je rezervisano za rođake političara, tajkune, političare, a često se kroz ove nadovezuju jedne te iste ličnosti ili porodice. Za slobodne delatnosti intelektualaca, ljudi koji nešto rade na internetu, prevodioca, držanja časova stranih jezika, to je rezervisano za intelektualce, studente, ljude koji se usavršavaju, imaju određene veštine, književnike, umetnike, to su ljudi koji žive od tih slobodnih zanimanja. I ta slobodna zanimanja se obavljaju na taj način da ti prihodi nisu zagarantovani, oni su vrlo nesigurni, upitni, i povezani su u jednom vrlo visokoj stopi elastičnosti, dakle vrlo povezani. Elastičnost u ekonomiji znači da je nešto povezano. Znači, ako je kriza, onda je elastičnost
elastičnost takva da je povezano sa tim fluktuacijama, a recimo ovaj, postoje neelastični proizvodi kao što su hleb, kao što je neke druge stvari koje se moraju kupovati čak i ako je kriza, čak i ako su skupe, hleb se mora kupovati. Ima još proizvoda za kojih prosto nema alternative, kao što je grejanje i tako dalje. Sada kada se vidi da Poreska uprava u Srbiji upravo ove 2020. godine ultimativno zahteva, dakle bez komunikacije, bez mogućnosti razgovora, mogućnosti određenih kompromisa, ultimativno zahteva za ta zanimanja da isplate sve poreze i doprinose, iako ona ostvaruju, u stvari, ostvaruju svoju rad i prihode saradnjom preko inostranstva, često preko interneta. Dakle, i najčešće su oporezovana tamo. Recimo, ljudi koji imaju YouTube kanali ili koji imaju određene usluge na internetu, oni dobijaju isključivo na osnovu pregleda ili još češće i pravilnije na osnovu konzumacije reklama koje se nalaze na tim emisijama određene, zaista skromne prihode i ulažu velika sredstva procentualno. Naravno, oni koji su veoma moćni, njima se to i višestruko vraća, ali najveći deo preživljava od toga i plaća se porez sam po sebi Google i u inostranstvu. Međutim, tako da ova odluka vlasti da se tu ne samo nametne plaćanje poreza, PIO, dakle, osiguranja i penzije, penziono osiguranog sistema, već i zdravstvene zaštite. Dakle, to su tri vrste izdataka i to se ultimativno traži ne sada samo, nego unazad 5 godina. Moram da kažem, i to se čak određuje kamata, ali pazite, to iznosi za nezaposlene 45% svih prihoda koje su ostvarili u zadnjih 5 godina. Ako neko zarađuje 300, 500, 600 evra i od toga se izdržava, kako može u poslednjih 5 godina sve što je zaradio, kupio hleb, mleko, školovao se, platio grejanje, stanarinu, troškove toga što radi, verovatno je dobar deo ljudi bio i u minusu, pa ništa nije zaradio s obzirom na troškove u oblasti. Sad treba da stvori za ti 5 godina unazad 45% čitave sume plus kamata od 11% koja se traži, recimo ako ste dobili 5.000 evra pre 5 godina, držeći časove stranog jezika ili neka predavanja na internetu i dobili ste od Google-a ili iz inostranstva, recimo škole stranih jezika, za to vi sada morate da platite ne samo 45% čitave sume koju ste primili, već i 11% na godišnjem nivou kamate za to. Ako je to bilo pre 5 godina, onda je kamata 11% godišnje, 5 godina 55%. Međutim, kako imate kamatu na kamatu? Ja sam završio ekonomski fakultet, odsek za finansije i računovodstvo, zato što to niko nije teo. Svi su bežali od tog odseka, pa nekako se zalomilo da sam to upisao na trećoj godini, kada je tada fakultet bio prilično izjednačen, pa sam posle pobegao četvrtoj na spoljnu trgovinu i komercijalu u celini i turizam, ali eto, u toj trećoj godini sam imao usko specijalističke predmete, kontrolu i reviziju i viši stepen organizacije računovodstva, pa sam eto dosta toga zapamtio. Dakle, ovo su vrlo neprijatne stvari, jer dakle, kada imate i knjigovodstvo banaka, takođe jedan predmet je bio usko stručan, i sada istina kao opcioni, i sada kada uzmete tih, dakle, 5 godina, onda to nije 55%, nego je to mnogo, mnogo više. To bi zaista trebalo sad sesti i izračunati, ali pazite, ako je 45% ukupne sume koju ste zaradili, plus kamate, ako je pre 5 godina to 55% plus kamata na kamatu, pa to je preko 70%.
I oni 45%, čekajte, pa to je, vi onda treba više da platite nego što ste primili. I to je apsurd. Dakle, tu sad postoji nekoliko stvari s aspekta ekonomske pa i pravne nauke koje su nemoguće i apsurdne. Vi kada vršite određeni poduhvat, biznis, bilo šta šta radite, vi imate kalkulaciju. To se može nazvati knjigovodstvo troškova, projekcija troškova. To je bio jedan predmet u srednjoj školi, pošto sam išao prvo ekonomsku, ekonomika preduzeća, ekonomika organizacije udruženog rada, to je u stvari ekonomika preduzeća i tako dalje. To se tada tako zvalo. Za razliku od ekonomike Jugoslavije, koja je u stvari bila makroekonomija u srednjoj školi, posle na fakultetu uglavnom se ti nazivi zadržani. Onda organizacija preduzeća, imali smo predmet na fakultetu i tako dalje. To poslovne finansije na mikroekonomiji koju sam ja završio, dakle bavili smo se preduzećem, za razliku od makroekonomije koja se bavila čitavom privredom. E sada, mada smo imali spoj jednih i drugih predmeta i posle na postdiplomskim iz industrije i sada, da vas ne zamaram, ali evo o čemu se radi. Ako vi imate fiksne troškove, a fiksni troškovi su, recimo, u ovoj oblasti troškovi prostora, troškovi grejanja, manje više fiksni troškovi su, recimo, ajde, ko snima, kamere, osvetljenje, oprema, to su troškovi koji su uglavnom fiksni, mada ako gledamo osvetljenje, onda je ono i varijabilan trošak, jer što više snimate, on se povećava. Ali evo da je to neka prelazna faza ka varijabilnim troškovima i varijabilni troškovi bi bili dakle promenljivi, oni troškovi koji su vezani za jedinicu proizvodnje, koji se povećavaju sa produkcijom, a produkcija je snimanje emisija, ko je prevodilac onda u tom smislu i tako dalje. Ali ako su fiksni troškovi, troškovi grejanja koje koristite u prostoriji, da imate fiksno radno vreme i tako dalje, onda troškovi zakupa prostorije ili ako je vaša amortizacije, troškovi opreme, a varijabilni troškovi ako imate radnu snagu. Recimo Zvatanović ima nekoliko ljudi koji su zaposleni. Pa evo ja za ovu emisiju dobijem neki honorar adekvatan broju pregleda, odnosno u tom delu i tako dalje, sad vas ne opterećujem, onda vi u tom slučaju možete povećanom produkcijom, s obzirom da su fiksni troškovi ograničeni na to, su oni fiksni, što više radite i proizvodite, smanjuje se udeo fiksnih troškova. I sa te strane, ako bi oporezivanje bilo, recimo, da mi moramo da platimo 1.000 evra godišnje za državu, onda u tom slučaju što više radimo, smanjuje se taj rashod i mi negde možemo da isplivamo i da budemo i da zaradimo neki dinar, a ne samo da radimo, a da smo na nuli. Ne daj Bože da smo još u negativnom, kao što sad postoji opasnost, da plaćamo to što radimo i još da gubimo. Međutim, država je odredila takvu strukturu troškova da oni nisu fiksna kategorija. Ona je moguća jedino ako biste izabrali, postoje tri kategorije kod ovih freelancera, ljudi, pa ću da vam to pojednostavim. Postojem ja, koji sam u najboljoj poziciji, ali ovde naravno ne govorim samo u svoje ime, već govorim u ime više ideje, slobode medija, prava jednog dela stanovništva na egzistenciju i tako dalje. Ja radim u institutu, bavim se naukom, dobijam fiksnu platu koja je prilično dobra i za mene nema zime. Ja ovo što radim, uglavnom radim sa gubitkom i šlepujem se na svoje zanimanje i odatle odvajam se faktički u gubitku sa ovim kanalom koji imam i ovo što radim manje više mi ne donosi prihod. Dakle, obavezan sam državi da platim 34,5% poreza na sve što zaradim preko YouTube na mom kanalu. Da vam sad ne objašnjavam komplikovanu, ali ne bi bilo loše da vam to objasnim. Dakle, mi smo oslobođeni 20%
od onoga što zaradimo po ovim rešenjima, da nam se priznaju kao troškovi u profesiji. Što je, posle ću pričati o tome, to je premalo. Jer su često troškovi 70-80% od ovog prihoda. Prihod nije veliki. Nema progresivnog oporezivanja za one koji zarađuju milion evra na YouTube, recimo neke pevaljke ili neke produkcije, i onoga koji zarađuje 20 evra. E, vidite, imaju linearno oslobađa se, dakle, priznaju nam samo 20% od toga što dobijemo da je, govorimo svim tim ljudima, ja nisam bitan, već smo rekli da sam ja situiran jer imam dobru platu, imam svoje zanimanje, ali to nije slučaj sa ogromnom većinom ljudi o kojima ovde govorimo. Ja sam uzeo sebe kao primer da bi objasnio tri kategorije pred zakonom ljudi. I plaćanje je kad se 20% je oslobođeno, preostalih 80% prihoda se oporezuje po dva osnova, 20% PDV i 25% plus ili 24,5% je za PIO. Ali se ne plaća onih 10% za zdravstveno osiguranje, jer ja to ostvarujem zaposlen u svojoj delatnosti gde sam zaposlen. A opet moram da dam 34,5% kad se prebije ono minus 20 plus 20 i plus 25% na osnovicu, dođe se do 34,5%, priznaćete, to je ogromna suma. Sad ću vam objasniti o čemu se radi. Ali nezaposleni plaćaju još više, 45% ili 44,5%. To je još više. Od svega što zarade, toliko moraju da plate državi i od svega što preostaje, treba da namire troškove i da im možda nešto ostane. A oni koji su uđu da imaju status preduzetnika, onda oni plaćaju linearno državi, ne znam, i do 300 evra, bez obzira koliko zarade, i oni su na izgled u boljoj poziciji, jer imaju fiksni trošak, ali su i u goroj, jer ako ništa bitno ne zarade, onda moraju da plate to, i oni su u jednoj stopi stresa i rizika, ali ako zarađuju ogromnu sumu, mogu lako da isplate taj fiksni trošak, dok je u ova dva slučaja nama to u stvari vezano za uzimanje od onoga što zaradimo. Ako zaradimo 1000 evra, uzimaju nam meni 345, a njima 450, a ako zaradimo 10 evra, onda nam uzimaju isto tako u toj razmeri. Dok onaj ko ide na ovu treću opciju može da plati 300 evra ako zarađuje 10.000 evra i za njemu je to bolja opcija. A za nas je nemoguće, mi malo zarađujemo. I ne možemo da isplatimo ti 300 evra ako nam je recimo prihod nekog meseca 60 evra. Tako da je ova treća preduzetnička opcija za nas koji to radimo nemoguće. E sad, gde su ovde pukotine? Ne da su pukotine, ovo su provalije. Koji se uništavaju ove delatnosti, da ne gledajte. Prvi veliki propust koji ovde postoji jeste što mi već plaćamo, ako je u pitanju Google i YouTube, mi već plaćamo procenat njima i ne dobijamo punu sumu koju smo zaradili. I to plaćamo preko Amerike, preko Irske, za YouTube, i pošto postoje sporazumi između zemalja protiv dvostrukog oporezivanja, mi uopšte ne bi trebalo da plaćamo porez. I to je prečutno bilo do sada. Sada se traži, i to u prethodnih 5 godina retroaktivno. Ne znam kako će ljudi to da plate. Ja, lično, kod mene je mali prihod, dobio sam monetizaciju pre 15-16 meseci, i za mene da platim ukupno trećinu svega što sam zaradio, mada je to nepravedno, jer ja sam u stvari u gubitku, mogu da platim tih 100 evra ili ne znam koliko je, ali ovde govorimo o ljudima koji žive od toga i koji nemaju drugi prihoda. Da ne govorimo da je ovo upereno protiv slobode medija, jer tu posebno osetiva ovaj segment ljudi koji drže jedine slobodne medije u Srbiji, a to je na internetu, i koji će bankrotirati. I u tome je i posvećena ova emisija. Dakle, to je prvi problem. Zašto uopšte porez ako mi plaćamo u
tamo gde ko nas isplaćuje, YouTube, dakle, Amerika, Irska, zašto se ponovo plaća porez? Oni kažu dokažite, mi ne možemo da dokažemo kada se zna da YouTube uzima to u startu. Drugi problem jeste retroaktivno plaćanje. To je protivno zakonu i pravdi i protivno je ekonomskom zakoniku. Sad ću vam objasniti kako funkcioniše ekonomska zakonitost. Ako vi imate fiksne troškove, recimo da su fiksni troškovi, ne znam, ajmo da označimo kao x, ali da je to, ne znam, 10.000 evra na godinu dana. Vi onda na mesečnom nivou, neka je to 800 evra, malo više, vi onda morate da zaradite bitno preko toga da biste pod A isplatili varijabilne troškove i pod B dobili dobitak za vas od čega ćete da živite. I od tog dobitka vi živite i nešto možete uložiti u proširenje vaše oblasti da kupite ili da izvršite i amortizaciju zastarele tehnike, mada se to posebno otpisuje i tako dalje i tako dalje. I to tačka gde se pokrivaju od prihoda. Ajde, ako su prihodi mesečno 1.300 evra, vi morate da date za fiksne troškove 800 evra, to je prostorije, grejanje, oprema, amortizacija i tako dalje. Onda vi morate da pokrijete još 300 evra za varijabilne troškove. To su troškovi oko realizacije ovoga, troškovi radne snage da vam neko pomogne u delu procesa rada i vama ostaje 200 evra. I vi ste dobri 200 evra. I to je vaš dobitak. A sad, ako i vi to radite 5 godina, i sada vam država odredi retroaktivno da morate da platite 34,5 odnosno za ove koji su nezaposleni 45%. A to je na 1.300 evra, pa to je 550 koliko evra. A vi ste dobri 200 evra. To znači da ste vi 5 godina, ne računajući kamatu koju morate da platite, da ste vi u negativnom smislu. E vi sad to da ste znali, ne biste radili 5 godina i proizvodili 300 evra mesečno manjka, a sad ste saznali i vi to kad to platite, morate platite kuću i da se pretvorite u roba, u dužničko robstvo, jer ste svo vreme radili. To je suprotno ne samo ekonomskoj zdravoj logici. I što bi neko nešto radio, on bi onda napustio tu oblast i radio bi nešto drugo. To je takozvanje seljenje iz grane u granu, iz oblasti u oblast. Ne možete tu da egzistirate, radite u drugoj oblasti. Dakle, vi jednostavno, to je jedna obmana, nego je zakonski nelegitimno da se retroaktivno nešto oporezuje. E sad, koje njima zakonsko uporište za ovo? Oni kažu da je to zakon iz 2001. samo u praksi nije tumačen ovako. Što je veoma sporno, jer tom zakonu ne podrazumeva retroaktivno naplatu i ne podrazumeva te kamate. Ono što je po meni, naročito za youtubere, dodatno sporno, pored one prve stvari da mi već plaćamo porez tamo u inostranstvu gde dobijamo tu bakšiš koji nam omogućava da uopšte možemo nešto da radimo, da nije preveliki manjak. A neko ko ima mnogo pregleda i zaradi poneki dinar, tek da preživi, tu nekog zarade nema. I mi smo najčešće jedini medij koji postoji u Srbiji, ako se sad odmaknemo od ovih samo pravno-ekonomskih analiza, gde se, i to je suština po mom mišljenju, ne napada država 20-30 vlasnika YouTube kanala koji ne puštaju narodnjake, pornografiju ili koji ne puštaju, ne znam, neke komercijalne filmove, već daju prostor opozicionom mišljenju. I to najčešće običnim ljudima, gdje sam ja sam, koji imam svoj kanal koji posluje s minusom, a u isto vreme i gostujem na tim kanalima i kritikujemo stvari u društvu i nudimo neku alternativu. Dakle, nemamo čak ni neke stranke koje su, ne daj Bože, parlamentarne, da imamo neke prihode, da to možemo i da platimo i da imamo neki benefit. Nego obično moralni ljudi koji postavljaju pitanje kuda ide društvo, i to je često jedini znak, jedini glas drugog mišljenja i razuma koji možemo videti. Izvinite, prekoračio sam malo minutažu, ali evo sada ću da ubrzam.
Dakle, najspornije po meni i na čemu treba da insistiraju YouTuberi ovde, kao posebno osetljiva kategorija koja po meni nije napadnuta samo iz ekonomskih razloga, kao ugostitelji, turistički radnici, prevodioci, već iz političkih razloga. A verovatno oni tjuberi koji imaju uporište sa režimom, da se oni neće u praksi ni dirati. Mi to ne možemo da znamo. Najspornija po meni je kategorija da se samo 20% otpisuje od prihoda, da se ne oporezuje. Šta može da se uradi? Prvo, život je jedna velika borba. Ako se povežemo, a mi smo na dobrom putu, da se povežemo i da se napravi jedna saradnja, jer smo svi, imamo medije koji daju jednu šansu alternative u Srbiji, što ne može da se gleda na medijima zvaničnim, koji su svi pokontrolisani, sem možda jedne ili dve regionalne televizije kao što su KTV ili ne znam da li ima još neka. Drugo, to su ljudi u ogromnom procentu, eto ja sam izuzetak gde imam svoje radno mesto, koji žive od toga. I ovi Vera Štrbac, koji je inače magistar političkih nauka, živi od toga, nema drugi posao, drži časove i ima YouTube kanal. Slično je sa gospodinom Zlatanovićem, slično je i sa gospodinom Ljubom Stefanovićem, koji drži Slavija TV. Slično je, to su sve fakultetski obrazovani ljudi, gospodin Metanoja je magistar psihologije, Ljuba Stefanović je završio DIF, Dejan Zatanović je diplomirao na istoriji, vlasnik Helmkasta Nikola Šijan je završio, on je režiser. Gospodin koji je Miljan Glišić, koji je vlasnik Snage naroda, takođe fakultetski obrazovan, dva fakulteta ima Milan Milenković, vlasnik 2M. I da ne nabrajam, vlasnik Danga Info je zubar specijalista, koji bukvalno ima svoju ordinaciju i tu snima pored. Dakle, to su sve ljudi, Toma Crnogorac mislim da je diplomirani mašinski inženjer i tako. Dakle, to su ljudi elita koji su, eto, jedan deo intelektualne elite koji je u ovim teškim vremenima u ovim teškim vremenima u ovome i pomaže da ne budu blokirani mediji, a sa druge strane ostvaruje neku crkavicu za egzistenciju. Tako da mislim da se ovde nalaze na udaru. Dakle, najspornija dodatna je odredba da je samo 20% procenjeno od strane države da su troškovi. To je laž i glupost. Znači, troškovi su nekad i preko 100% što se zaradi. Evo ja kažem za sebe da sam više platio nego što sam dobio. Dobio sam nekoliko stotina evra, a troškovi su mnogo veći. Troškovi kamermana, kad sam imao studio, morate i to da platite, nešto, ne mnogo. Uglavnom se mi snalazimo. I mislim da ovo nije slučajno, da naročito što se tiče YouTube-a, da je to obsesija režima i režim koji je drži sve nacionalne frekvencije i uzeo onih 70 lokalnih i regionalnih televizija 2016. O tome smo pričali. Onda je otkupio da bude u njegovom vlasništvu nešto što je već u tajkunsko stranim rukama. To su O2, Prva televizija i Kopernikus. A zatim se sada zaokružuje na ovaj način i internet. Znamo pritiske na KTV i na Kanal 9, koje su bili na dve žene koje su vlasnici, o tome govorile u javnosti. Tako da ovo ne može da bude slučajno. Ovo ne može da bude slučajno. Naravno da takvi pritisci, vidimo, postoje i u zapadnom svetu, neću govoriti, mogli ste vidjeti zadnjih nedelja čudne događaje, da smo imali problema kada u nekim slučajevima, kad hoćemo neki video da prebacimo na Facebook, pa se izgubi slika i natpis, ima samo link, pa se to sad kao jenjava. Nije to ništa slučajno. Obratite pažnju na gostovanje Teše Tešanovića, koji je brend u ovoj oblasti, na kanalu Novi Standard, gde je gospodinu Vujoviću dao jedan vrlo zapažen intervju govoreći da će uskoro i internet prestati da bude slobodni deo medija. Ali ukoliko se budemo borili, ukoliko se budemo borili, ovde dakle žele da nas pokope, da je ovo neisplativo, nego da ovo bankrot da radite, jer ako vi morate da date 45%
od onoga što dobijete državi, a od ovoga mora da platite i fiksne i varijabilne troškove i valjda je nešto da jedete, da zaradite, da od čega ćete da živite, ne od vazduha, to je nemoguća misija. I to su pokopili tu krivu rentabiliteta koju smo crtali kao ekonomisti i koja pokazuje da ovde nemoguće nacrtati krivu rentabiliteta sa ovako visokim troškovima. A da još bude gore, naveo sam da su ovi poreski troškovi vezani kao ono, kada vam se pijavica na vas uključi. Dakle, nisu fiksni, pa da vide povećate produkciju, pa će da se smanje, jer su fiksni 1.000 evra dajete, ne znam, za to i onda vi što uvećate proizvodnju, šta već radite, to se smanjuje po jedinici proizvoda. Oni su ugrađeni u procentima od oko 45%. Da ovde ne gledamo ovo iza da se želi naplatiti unazad 5 godina plus kamata 11%, što je, već sam rekao, i protivpravno i zaista vodi jedino u bankrot. Mislim da ako je cilj bankrot, a da ne govorimo, i sa time bih završio, da država ne pruža ništa nama u ovoj oblasti. Dakle, ona bi trebala nešto da pruža. Šta će meni penziono, invalidsko, kada ja ostvarujem to na svom radnom mestu, a moram to ovde da plaćam? Ne, to uopšte nije potrebno. Jedva čekam što kasnije da odem u penziju, na šta imam na kraju pravo, nego sad još da dobijam tu i tako dalje. Znači, uopšte nisam zainteresovan. Oni mi određuju da to moram da dam. Ali, šta bi mi mogli da dobijemo, evo konkretno youtuberi, da ne idemo u druge freelance, koji imaju, naravno, svi ljudi svoje probleme. Zašto nam ne daju neku mesnu zajednicu gde možemo da u toj mesnoj zajednici jednom nedeljno snimimo emisiju? Da snimimo emisiju. Da ne moramo da plaćamo prostor, da to mnogi od nas nemaju svoj prostor, i da možda snimimo emisiju. Zašto su privatnici, koji su prilično povlašćeni, vlasnici restorana i ostalog, dobili i drugi privatnici, ja ne kažem, oni su dobili, a zašto ne dobijemo mi ništa od toga, za sve zaposlene po tri minimalca u ovoj kalendarskoj godini zbog korone. Dakle, sad kad je korona, kad je dodatan udar i na sve ljude i na ove delatnosti, sada treba da se naplati unazad 5 godina sve i to u ovom trenutku. Dakle, mislim da je ovo napad koji ima A i B komponentu. A komponentu, pošto sam o tome govorio u drugim emisijama i ne samo ja, da je promašen ekonomski model, nametnut iz određenih centara u svetu i oni to primenjuju da bi bili na vlasti, narod se iscrpljuje, propada država. Govorili smo tokom ove kalendarske godine samo vezano za koronu, da država kad je već dala, što je korektan potez, injekcije da se pomogne da se ovo prevaziđe, da se ubrizga, nije dala, da smo suvereni, da centralna banka da kredite srednjoročne i dugoročne državi Srbiji i pravnim licima, nego se zadužujemo država Srbija u inostranstvu po međunarodnim procentima na devize. I sad smo prezadužena zemlja. Dakle, zašto isto tako nije dobio niko od nas neku subvenciju u tom pravcu? Nema subvencija, nego ima pritisaka. Sada i u ovom trenutku. Dakle, dragi gledaoci, želim da vam kažem da ovde se ne radi ni o čijoj pojedinačnoj zaradi, jer zarade ovde nema, faktički. Čak i najjači među nama, kao što su Balkan Info, ali nije sad ni bitno, Balkan Info i nije registrovan na teritoriji Srbije, pa ne podleže pod ovome, on je vezan za Crnu Goru, to je jedna sad druga stvar, jer tamo je i vlasnik toga, ali to najveći deo javnosti ne zna, tako da najjača firma u slobodnim medijima nije ovim najdirektnije ugrožena, mada ne sumnjam, mislim da je i Teša nešto u tom pravcu nam pomogao, da će nam pomoći moralno i na svaki način, već jednostavno se radi o tome, radi se o tome da bez solidarnosti, dakle, mi smo žrtve toga jer kritikuje se režim i kritikuje se režim na ovim kanalima. Mislim da je to suština čitave igre i da državi, dakle, nije baš toliko stalo
što se tiče freelancera, da, tu je veliki broj ljudi, tu je, ima i nešto para, ali mislim da to nije moralno i govorio sam i o tome. A što se tiče vlasnika YouTube kanala koji daju političku sadržinu, mislim da se želi potpuno zatvoriti neka sloboda medija u Srbiji i da dođe jedan potpuni mrak i onda se mogu raditi sve one stvari koje možete gledati samo na alternativnim medijima vezano za predaju Kosova i Metohije, ko je izvestio o tome da se predaje i ovaj predajnik na severu i da Priština preuzima energetski sistem, nego upravo ovi mediji, gde ste mogli vidite, sem na Srbinu Info 7. jula, šta se zaista dešavalo uživo ispred Skupštine. I taj trenutak kad je 1.300.000 ljudi to gledalo samo u jednoj emisiji Srbin Info, dao je smisao postojanja i ovom mediju i gospodinu Zvatanoviću i svim našim zajedničkim naporima da ovo makar bude tračak neke demokratije i slobode u Srbiji, a sve ostalo povezano, jer ako toga nemamo, onda se ne možemo odbraniti ni od migrantskog pritiska, ni od predaje Kosova i Metohije, čak i severa do kraja, ni od naših egzistencijalno-socijalnih problema, ni od vakcina i svega ovoga zatvaranja što sledi i što je deo svakodnevnice. Dakle, dragi prijatelji, zahvaljujući vama, ovi mediji i postoje. Ali sa druge strane, zahvaljujući entuzijazmu grupe ljudi i ovim medijima, i vi možete uopšte dobijati neke informacije i da imamo dodira sa stvarnošću. Samo zajedno nešto možemo učiniti. Do sledećeg viđenja.